25. oktobar, Iriški venac, Fruška gora. Trail trka pod nazivom Viking Challenge. Trka je izuzetno zanimljiva, pozvao bih sve da se prijave i takmičare i rekreativci, oni koji planiraju da probaju trčanje. Sve staze počinju na trim stazi, to je početak i kraj za sve staze. Prva staza je na 22 km, to je, možemo da kažemo, ozbiljnija staza koja je i za zahtevne takmičare, a i mogu da se prijave i oni koji su do tada trčali malo kraće distance. Druga staza je 11 km duga, staza je nazvana Viking Tor. Vodi isto prelepim predelima Fruške gore. Treća staza je staza 5,5 km, staza koja vodi put poznate trim staze na Fruškoj gori. Tako da je ta staza onako pogodna za sve, mogu da kažem, zato što je podloga primerena i za hodanje. Tako da može lepo i da se istrči i da se prošeta. Imamo stazu 5,5 km koju smo nazvali Family trka i imamo trku dugu 1 km, to je trka Junior. Samo da naglasim da je trka potpuno besplatna, prijavite svoje dete putem maila, dođite i uživajte. Za sva mesta smo pripremili dobre nagrade, znači za plasman. Pored toga, na kraju ćemo imati izvlačenje iz bubnja gde će biti izuzetne nagrade. Put u Oslo za dvoje, kajak, zatim možete da izvučete piva koliko ste teški i još mnogo drugih nagrada. Pre svega na trci vas očekuje dobro druženje, dobra atmosfera, dobar after, uz DJ-a, uz muziku, uz piće naravno, tako da dođite svi da se družimo, da se upoznamo i da se opustimo.